Un nevajadzēja propanu. Bravo! Jau tu vēl tā, jo tu šneki mani. Bravo, Sarai! Šta hoči ti? Gdje si? Koju? Koju? Ne možeš tu, stani. Aha, evo ti ovo. Hajde, sačekaj nek prođe čik. Hajde. Hajde pa da idemo. Bravo! Wow! Ajmo, idemo, bye bye! Ajde, idemo u muzej! Idemo u muzej, Sofi! Ajde! Ajmo! Idemo! Ajde, ajde, gejmi, idemo! Jel se sviđa hula hoop? Ja, a onda... Koji se sviđa? Taj. Ja.